Hauk, brate. Trenutno čekamo oslobođenje od vojske. Ako me stari zajebe i ovaj put s dozvolom, mislim da ću se morat vratiti u Mostar, a tek onda sam najebo. Tvoj tata kaže da ćeš ti polagati u Zagrebu, pa ti želim puno sreće. Dragi moj Damire, nemoj da ti Bog dragi da se vratiš ovamo. Mogu ti samo reći da će poslije svega ovog razglednica Mostara izgledati puno drugačije.